Mi u nastavku u emisiji razgovaramo sa Srđanom Milivojevićem, poslanikom Demokratske stranke. Dobar dan. Dobar. I vi ste juče bili u Novom Sadu, na ovom protestu ispred suda. Da li ste svedočili privođenju gospodina Terzića iz Platforme Solidarnost? Svakako bih ga zaštitio da sam bio prisutan na trenutku kad je on priveden. Nažalost, on nije priveden baš ispred samog suda, jer bi to svakako nas, 500 koji smo bili tu prisutni, primetili. Bilo je primetno da se tu nalaze pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u civilu, ovog puta bez fantomki i onog maskiranja lica, tako da ih je bilo lako prepoznati. Oni su pre svega observirali taj skup i nisu pokazivali nameru da će nekoga lišiti slobode. On je verovatno priveden u trenutku kad je pošao do toaleta da kupi neku vodu, sok ili tako nešto, kad se udaljio od tog skupa da je bilo više nas. To znači da privođenje i dalje traju. Da li na tim spisku privedenih vidite neko nepoznato lice, dakle, neko ko je bilo pod kapuljačom i pod maskom one večeri u Novom Sadu? Meni je prosto frapantno da nema privedenih huligana koji su iz redova Srpske napredne stranke, koji su rušili i palili gradsku kuću kao što su to radili 2003. godine. Meni je mnogo frapantnije da privode Gorana Ješića, gospodina Končarevića, Ivana Bijelića, pa nisu oni potpisali rešenje o otvaranju železničke stanice. Nisu oni radili bez dozvole. Nisu oni bili deo režima koji je odgovoran za smrt 14 ljudi. Ko je od ovih privedenih odgovoran za smrt 14 ljudi? Dobro, ali nisu ni uhapšeni zbog toga. Pa znate, ali kako je moguće da nekom pada na pamet da zbog bilo čega drugoga hapsi ljude koji protestuju protiv smrti 14 ljudi? Meni je to prosto skroz obrnuta stvarnost, obrnuta realnost. I advokat Borivoje Borović danas skreće pažnju na činjenicu da u istrazi onoga što se dogodilo, odnosno obrušavanja nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu, zapravo je tužilaštvo moralo da odredi pritvor ljudima koji su bili uključeni u taj posao. Mnogo ljudi je prema saopštenju tužilaštva saslušano, ali dakle niko nije zadržan u pritvoru. Jeste vidjeli poraznu izjavu i jučerašnju izjavu predsjednika vlade Miloša Vučevića? On kaže, danas ćemo održati sastanak predsjedništva Srpske napredne stranke na kom ćemo utvrditi političku i krivičnu odgovornost. Pazite, predsjedništvo jedne političke stranke koja je na vlasti u Srbiji utvrđuje krivičnu odgovornost. Čovječe, šta radi tužilaštvo? Dakle, vama pravo da utvrđuje krivičnu odgovornost. Aleksandar Vučić kaže, pročitao sam 1000 strana, saslušano je 54 ljudi, svašta sam video. Ko je taj koji je tebi donao dokumentaciju? Čovječe, ti se razumeš u sve ovoj zemlji. Od rukovanja respiratorom, preko porođaja i nataliteta, do toga kako treba da se vodi krivični postupak, iako si studirao pravni fakultet jedva tek 7 godina. Dajte da vratimo stvari u institucije. A onda se kaže, pala je nadstrešnica na železničkoj stanici, čime se relativizuje ta stvar. Obrušio se deo železničke stanice i ubio je 14 ljudi. I to je ono kako treba kvalifikovati. Zamislite sad, predsjedništvo Srpske napredne stranke raspravlja ko je odgovoran. To je kao kada bi piromani raspravljali o tome ko je odgovoran za požar koji su oni podmetnuli. Dajte ljudi, ovo je više irelevantno uopšte da razgovaramo sa tim ljudima na takav način. Onda nas pitaju, jeste vi, juče Miroslav Aleksić, održao fenomenalnu konferenciju za novinare i prezentovao dokumenta koja kažu da je stanica rađena bez građevinske dozvole, da je građevinska dozvola izdata 14 dana pred tragedije. Početak radova, dozvola za početak radova. Stanica uveliko završena, otvorena par puta. Znači, vi nemate više institucije koje reaguju. Meni se jutre su obratili građani. Kažu mi da se uveliko falsifikuju građevinski dnevnici brojnih infrastrukturnih projekata u Srbiji. Dobio sam jutros informaciju da autoput Pojate-Čačak, odnosno Pojate-Kruševac koji je već pušten u promet, takođe nema potrebne dozvole. Jer kažu da ne mogu 2 autoputa da se ukršte na način kako je to urađeno kod petlje Pojate. Da se tek posle otvaranja autoputa radi petlja za Pojate. Da, ali od predsjednika juče čujemo da nije potrebna upotrebna dozvola, dovoljno je privremena. Pa da, njega može da čujemo šta god hoćemo, jer on može da izađe bez ikakve odgovornosti da kaže šta god hoće. Lepo je kazao, znači, gospodin Končarević, otac Darko Končarević, otac jednog od uhapšenih Nikole Končarevića u pismu koje je uputio Aleksandru Vučiću. Predsjedniče svega, šta radiš od ove zemlje? Odakle tebi pravo, odakle ti ustavno ovlašćenje da ti komentarišeš kako treba da se otvara ili ne otvara neki deo puta?
Odakle čovjek uopšte ideja, on ne zna šta je građevinska dozvola, on ne zna šta je upotrebna dozvola. On je juče optužio neku bivšu vlast da je neki most preko Ade otvorila bez nekih potrebnih dozvola, mimo ne znam kakvih protokola. Podsjetit ću samo da je taj most otvoren u novogodišnjoj noći tako što su građani prešli preko njega. A s druge strane imamo ljude koji iz Srpske napredne stranke otvaraju toalete i seku vrpce, otvaraju semafor u Kraljevu. Sve živo se pretvorilo u otvaranje. Srbija, čitava Srbija je zemlja bez građevinske dozvole. Kao novinari morati svaki put da pitamo da li postoji upotrebna dozvola. Ali da se vratimo na temu. Zbog svega ovoga što ste vi naveli, opozicija najavljuje protest u sredu. Više detalja ste najavili za dana. Šta u ovom trenutku možete da nam kažete? Ja ono što mogu da vam kažem, ja ću odmah posle ovog gostovanja kod vas, biti na sastanku opozicije koji počinje u 14 sati. Ne mogu da prejudiciram neku našu odluku. Nakon toga sam sa građanima u Novom Sadu. Ja mislim da se protesti u Srbiji organizuju svakoga dana i možda građani to vide, možda ne vide. Mi smo juče imali protest solidarnosti, odnosno podršku solidarnosti sa uhapšenima u Novom Sadu. Imali smo pre par dana taj protest u Novom Sadu. Ja sam vrlo uveren da mi ovog trenutka moramo da slušamo šta zahtevaju građani i da pokazujemo da smo uz građane. I to pokazivanje da smo uz građane se demonstrira na jedan vrlo odgovoran način. Mi imamo ljude koji su ne više gnevni, ne više ni besni, nego razjareni. Jer pod tom natrešnicom mogu da bude svako od ljudi koji je bio na protestu, njihovo dete ili neko od njihovih najmilijih. Čovjek nek pođe od sebe kako bi se osjećao da mu je neko stradao ispred te natrešnice. Pa ne bi bilo te sile da neke ljude zaustavi, da urade, ne da polome vrata Skupštine grada, nego da uhvate za gušu onoga koje dođe vamo si ti potpisao da ovde može da radi ova železnička stanica. I mi sad obračunavamo sa tim ljudima koji su, ne mi, nego država, režim se obračunava s tim ljudima, a ne sa onima koji su to uradili. Mi kao opozicija svakako to pažljivo slušujemo. Da, kažete da ćete imati sastanak sa opozicijom. Da li to uključuje i novosadske pokrete, s obzirom da čujemo od njih nezadovoljstvo što se taj protest svojevoljno, kako oni kažu, odlukom centrala u Beogradu prebacuju u Beograd? Ja sasvim razumem želju ljudi. Oni su vrlo časni ljudi, vrlo plemeniti, vrlo plemenitih namera. Nemaju oni loše namere kada to kažu. Jel se sedi i sa njima za stolom? Danas neće biti oni tu. Ovo su ipak politički zahtevi koji su na nacionalnom nivou. Znači, ne pripada nikome, ne pripada ovaj protest ni meni, ni bilo kojoj političkoj stranci, ali ipak da budemo odgovorni ljudi. Ovde su par excellence izneti politički zahtevi. Političke zahteve nose političke stranke i one koje sede u parlamentu. I naravno da ja nemam nikakav problem da razgovaram sa ljudima iz organizacije u Novom Sadu. Bio sam juče s gospodinom Pogačarom ispred suda, bio sam i sa gospodinom Bačulovom kad je izašao i puno jako poštujem te ljude, ono što oni rade, njihov entuzijazam, njihovo građansko angažovanje i naravno treba poslušati šta ti ljudi predlažu. Ali, znate kako, ovde u organizaciji ovih skupova ipak treba da postoje neke političke stranke, da formulišu te zahteve i odmah da napravimo neku paralelu. Ja ne učestvujem prvi put u protestima. Ja sam učestvovao i 90-ih u protestima. Nemojte da poredimo ta dva vremena. 90-ih godina vi niste imali ovako dobro organizovano zlo. Zlo je sada neverovatno organizovano. U tom smislu, očekivali su se negde ubačeni elementi i pre početka protesta u Novom Sadu. Da li sada, ako vi organizujete protest, preuzimate odgovornost i ako taj protest izmakne kontroli? Ne možete vi nikad da, pošto imate neograničen arsenal zla protiv sebe, gde režim, mi zaboravljamo, tu su ljudi koji su najavili ubistvo Olivera Ivanovića, ubistvo Slavka Ćuruvije. To su isti oni ljudi koji su rekli ubijte jednog Srbina, mi ćemo 100 muslimana. Ali ovo je već ponavljanje scenarija koje smo videli ispred Skupštine Beograda. Ovde, znači, da li vi imate strategiju šta raditi u tom slučaju? Da li ćete ići spremni na protest? U Beogradu je to mnogo, ovog puta je mnogo to lakše organizovati s obzirom za predviđeno mesto da će se organizovati protest. Tu imate skup ljudi i odmah podlačim. Mi još uvijek nismo precizirali da li će to biti samo sreda ili će vrlo verovatno biti i neki dan pre srede. Znači, ali ja sad ne mogu ništa da prejudiciram dok mi ne sedemo za sto i da razgovaramo. I da li će to... I nema potrebe da organizujemo proteste šetnji. To smo videli, znači, kako izgleda, ljudi prošetaju, iskazuju nezadovoljstvo. Ovoga trenutka stvar je kulminirala. Ovoga trenutka to mora gradacijski mnogo više da se, znači, podigne na jedan mnogo viši nivo. Mora da se pokaže vladi i režimu da smo mi spremni da ne odustanemo zajedno s građanima. I tu mora da se napravi simbioza, zajedništvo građana, političkih stranaka i organizacija. Nikakva konkurencija, nikakva sujeta, nikakva surenjivost. Znači da mi kažemo, vi hoćete, vi možete, vi ne možete. Ma svi možete, ali ajde da pokažemo zajedništvo, da čitava Srbija to podrži.
Ja mislim da ne treba bude protest samo u Novom Sadu i u Beogradu. Ja mislim da protest mora da bude i u Nišu i u Kragujevcu. I ne treba niko iz Novog Sada da se ljuti što će neko u Novom Sadu ili Kruševcu, pardon, u Nišu ili Kruševcu da organizuje protest i da čak i njih ne konstatuje. Jer ne pripada taj protest nikome. Ljudi su pogođeni, ojađeni, korupcija se pokazala da ubija ove ljude i mi moramo da reagujemo na adekvatan način. Mi smo spremni da izađemo u Beograd, da pozovemo građane. Sastanak će biti danas u 14 sati. Odmah posle sastanka će biti izdato saopštenje kada će biti prvi protest. Ja ne želim da izlazim u javnost da bih uopšte remetio neku atmosferu na tom sastanku, da sad kažem, ja sam, evo, ekskluzivno vam kažem, bit će ovako. Ne. Dogovorit ćemo se na sastanku i za 2 sata ćete znati kako će to biti izgledati i kada će biti prvi protest. Biće ga vrlo verovatno u sredu, ali će ga vrlo verovatno biti i nekog drugog dana. Ja to sad ne mogu da vam kažem ništa precizno gde, kada i kako, dok se ne dogovorimo. Mislim da je bilo nekorektno prema kolegama. Ipak ću vas vratiti na odgovornost političku, pošto pozivate vlasti na političku odgovornost. Dakle, da li opozicija ima političke odgovornosti za organizaciju protesta? Dakle, ako dođe do grešaka, ko je kriv i da li će neko preuzeti odgovornost za to? Kako će se utvrditi odgovornost opozicije zato što režim pošalje batinaše? Kao što pošalju batinaše, tako mogu da pošalju čoveka sa bombom. Ja ne plašim ljude. Mogu da pošalju čoveka koji je spreman sve da uradi. Ja sam spreman da zaštitim ljude, da skočim na tog čoveka, na te ljude, kao što je uradio Goran Ješić. Ali mi ne možemo, možete razumete, ja ne mogu da odgovaram za postupanje vlasti. Ovde ne prave probleme na protestima predstavnici opozicije i nenasilni građani. Ovde pravi dobro organizovano zlo u režiji Srpske napredne stranke i ovog režima. I to je demaskirano. Pa i Aleksandar Vučić, i Ana Brnabić, i ja, i svaki član Srpske napredne stranke znamo da su batinaši u Novom Sadu ljudi iz Srpske napredne stranke i angažovani batinaši i huligani iz redova režima. To nisu navijači. Navijači su takođe Partizana nezadovoljni ovoga trenutka kako se ponaša predsjednik Republike i njegovim samovlašćem i svevlašćem. Nemojte ljude koji navijaju za neke klubove da svrstavamo u huligane. Ja sam bio s navijačima Crvene zvezde mnogo puta na demonstracijama i 9. marta. Hrabri ljudi koji su se borili hrabro. I sad mi odjedanput lepimo etikete huliganskim grupama i falangama koje su, zbog kao što je klan Veljka Belivuka, angažovani od strane režima Srpske napredne stranke, da čuvaju režim i onda kažemo ne, to su navijači. Nisu to ni navijači, ni mladi ljudi, ni ogorčeni ljudi. To su huligani koji su plaćeni da to urade. Naš zadatak je da to sprečimo. 90. godina opozicija imala vrlo dobro obezbeđenje. Hajde stisni majčin sine petlju pa se pobij sa obezbeđenjem Demokratske stranke 96. ili sa obezbeđenjem Srpskog pokreta obnove. Zašto sada nemate to obezbeđenje? Promenila se prvo i struktura i način delovanja. Znači, ti ljudi su posle 2000. godine jednostavno pokazalo se da smo ušli neke normalne tokove, da se izbori dobijaju biračima, a ne batinašima, da izbori dobijaju birače, a ne brojači glasova. Sada smo se vratili u to vreme. Ali morate i da razumete, mi ne želimo da preuzmemo odgovor. Ja hoću da artikulišem narodno nezadovoljstvo i građanski bes koji je prerastao u bes i jarost. Da ne dođe do razjarenog stanja koje je nemoguće kontrolisati. Ako neko kaže, uzmite vi stranački funkcioneri, obucite prsluke i stanite u prvi red. Pa znate šta će oni da urade? Odmah će motkama nas da napadnu. I odmah ćete u Informeru da imate, stranački funkcioneri napadnuti od strane nezadovoljnih građana. Neće niko kazati batinaša. Moguće da se postavi redarska služba, da redari imaju prsluke, da se dovede razglas i da se ljudima kaže, molim vas sada ove ljude da izolujemo odavde. Po ostalom, imali smo ovakve slučaje u drugim državama u svetu, ne samo u Srbiji. Nije ovo ništa smislio sam Aleksandar Vučić. Ovo ste imali u mnogim diktatorskim mafijaškim državama. Da dolaze pripadnici mafijaških bandi i učestvuju, infiltriraju se među učesnike protesta i kompromituju ih. Ali znate kako se to završilo u nekoliko država? Tamo ih je narod uhvatio za uši, skinuo malte ne gole u donji veš, postrojio i sam povezao za bandere. Nemojte ljudi kompromitovati mirni skup. Jer ovde će neko morati da odgovori merom koju vi zahtevate da vam se odgovori. Zdravko Ponoš je rekao danas na Nova S da promjena vlasti i rešenje problema u državi se ne može desiti na samo jednom protestu, a da je evidentno da za širu akciju nedostaje energija. Zašto onda sada pozivate građane na još jedan skup, na još jednu šetnju sa to malo energije što je ostalo? Prvo ne pozivamo na šetnju. I odmah to da se ogradim, ne pozivamo na šetnju. Po čemu će se ovo jasno razlikovati od svih ostalih skupova na koje su građani došli, a onda je to praktično vremenom obesmišljeno?
Ako hoćemo da ovo pretvorimo u ono što je bilo u maju mesecu i da se upropasti, znači ovako, i da za to opozicija bude kriva, pa ne najlakše pokriviti opoziciju, ok, vi nemate pojma, vi nemate plan, nemate ideju. Ako hoćete nešto da bude drugačije, ajde da iznesemo kako će to izgledati u sredu, a postoji čitav spektar nenasilnih metoda, barem sam ja tu učestvovao u tome 30 godina, pa nije da se baš zaboravi da ništa ne znam. Pa pozovete ljude, pa kažu možemo da blokiramo neku instituciju, dok neko koji sedi u toj instituciji od 2 do 6, da ne može da izađe dok ne potpiše i podnese ostavku, pa ako su građani spremni da to podrže, izvolite, dođite, pa možemo da pozovemo na protest, na štrajk, da vidimo kolika je uopšte, vidio sam malo pre gospodin Bačuo, kaže pozovi građane na protest i štrajk. Da vidimo koliko je ljudi spremno da zaustavi ovu zemlju da bi se pokrenuli s mrtve tačke. Jer morate da razumete, aktivnosti nenasilnog otpora su limitirane u ovakvom sistemu. U ovakvom sistemu mi ne želimo da se nasiljem suprotstavimo nasilju. Nasilje je teren Aleksandra Vučića. Ako neko misli da će nasiljem pobediti nasilnika, on grdno greši. Ako neko misli da može bez masovnosti, bez učestvovanja građana, da se neka promjena desi, ne može. Ovo moramo mi sami da uradimo. Briga nekoga u svetu šta se kod nas dešava. Da li padaju nadstrešnici ili ne. Ovo je problem naše generacije. Ako ga ne rešimo, taj problem će ostati kao problem budućih generacija. Mi ne smemo da proćerdamo živote budućih generacija ako naši životi već prolaze. Mi ne smemo da budemo nemi posmatrači. Ja ću učiniti sve da protest bude nenasilan, ali da bude istrajan i odlučan. Ako se zahteva ostavka predsjednika neke institucije, vlade, ministra, onda može mnogo toga da se uradi. Mi nismo iscrpli sve metode i sva sredstva. Podlačim, u nekim državama se organizuje blokada ulaska i izlaska iz vlade dok se podnese ostavka, masovni štrajkovi, masovne demonstracije. Ako to građani pokažu da ne žele i da nemaju poverenje u takav način, ja nemam drugo da ponudim. Nismo mi sve mogući ljudi. Nadam se posle sastanku 2 koji opozicija ima da ćemo znati detalje i plana. Mogu sigurno da vam kažem, mi ćemo sigurno ostati uz građane. Znači, niko od nas neće izbjegavati odgovornost i niko od nas neće izaći pred građane da ih gurne u neki avanturizam, a da pre toga nije u prvom redu. Ja sam svakoga dana s građanima i danas sam na mostu u Novom Sadu od 18 do 24 sata i sutra ću biti sa građanima i u sredu ću biti sa građanima i juče sam bio sa građanima i nisam bio samo ja. Bile su moje kolege i Bora Novaković i Miroslav Aleksić i Dragana Rakić i Nebojša Novaković, tako da ćemo mi biti sa građanima. Bila je Marinika Tepić, bit ćemo uz ljude. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Dakle, Srđan Milivojević, poslanik Demokratske stranke, bio je gost Studio Live-a.